O tome kako izgleda biti devojčica, devojka i mlada žena u patrijarhalnom društvu govorit će koordinatorka našeg pokreta, diplomirana menadžerka, zaposlena na poziciji savjetnice za angažovanje mladih u Beogradskoj kancelariji organizacije Care International Balkans. Ona ima više od 10 godina radnog iskustva u civilnom sektoru, a oblasti njene ekspertize su ljudska prava, rodna ravnopravnost i omladinski rad. Veruje da se svaka važna društvena promena može postići uz supermoć koju imaju znanje i obrazovanje. Njeno ime je Sara Dereta. Saro, izvoli. Žensko. Dobar dan. Recite mi, da li se sećate ovog zvuka? Kada sam bila mala, alarmi na kolima su se palili kada šutnete u gumu. I svoj deci ovo je bilo jako zabavno. Jednog dana na velikom odmoru, par drugova i ja smo šutirali gume i takmičili se ko će da upali više alarma. Ali kada smo se vratili na čas, šta mislite? Ko je sve bio kažnjen? Samo ja sam bila kažnjena. Ali zašto samo ja, kada su sa mnom bili i Stefan, i Uroš, i Nikola, i Marko? Kako je rekla moja nastavnica, Saro, za njih je to normalno. Oni su dečaci, ali ti si devojčica, ti treba da budeš dama. Razumeš? Nisam razumela. Sa svojih 7 godina iskreno nisam razumela zašto za jedan istinestašluk ja dobijam smanjenu ocenu iz vladanja, dok moja 4 druga prolaze samo sa opomenom. Tamo negde oko svoje 13. godine sam počela da razumem. Moje telo je počelo da se menja. I tada sam bila devojčica, ali koja sve više liči na devojku. I tada sam shvatila da devojke moraju uvek da brinu o sebi. Jer šta će biti ako ja dođem u kratkoj suknji u školu? A šta ako obučem usku majicu? Vidim grupu nepoznatih momaka, sigurno ću preći na drugu stranu ulice. Pa normalno je da će mi dobacivati. U školi isto tako. Drugovi, ovi sa kojima sam do juče šutirala gume i palila alarme, sada više ne žele da se druže sa mnom. Ali žele da komentarišu moje telo. I žele da me dodiruju bez mog pristanka. To je normalno, govorile su nastavnice. Saro, to što te diraju, to samo znači da im se sviđaš. Razumeš? I opet nisam razumela. Ali sam do svoje 20. dobro razumela da devojke moraju uvek da brinu o sebi. I sigurna sam da sve devojke i žene znaju na šta mislim. Evo, zamislite sledeću situaciju. Kasno je uveče, vraćate se sami iz noćnog izlaska. Imate 2 puta do kuće. Prvi, duži, treba vam neki 20 minuta da stignete, ali on ide glavnom osvetljenom prometnom ulicom. Postoji prečica koja vodi kroz mračne hodnike zgrada. Koji put birate? Duži ili kraći? Sigurna sam da će većina muškaraca izabrati kraći put kao bolji put. Takođe sam sigurna da će većina žena ipak izabrati onaj duži, ali dobro osvetljen. A takođe sam sigurna da imaju onih koji će reći pa što uopšte radi devojka sama u to doba napolju? To ne priliči jednoj dami. I eto nas opet kod dame. Biti dama znači pratiti skup pravila koja su uređena tako da ne smetate. Da bi sedeli kao dama, vi treba da zauzimate što manje mesta na stolici. Da bi hodali kao dama, vi treba da pravite sitne, elegantne pokrete i da nosite neudobne cipele i... hajde da skratimo tu muku pitanjem što uopšte devojka ima da traži napolju. I danas kao odrasla žena ja poštujem sva ova pravila, jer vi nikada ne znate odakle preti opasnost. Vi morate paziti kako se oblačite, kuda hodate, kako govorite, sa kime razgovarate, jer nikada ne znate šta se može tu opasnost izazove. A šta je sve opasnost? Opasnosti koje sam do sada spomenula su manje ili više, da kažemo, očigledne. Međutim, postoje one skrivene,
koje nas tiho i kontinuirano pritiskaju i dovode do ogromne posledice, gubitka sebe, stavljanja žene u kalup. Jer kada vi svakoga dana čujete da morate da budete dama, ne možete da se zapitate šta to u stvari znači. Evo, kakva sam ja kao dama? Smerna, povučena, ne pričam glasno, ne pričam ni mnogo, ne smejem se glasno, pazim kako se oblačim, moram da budem sređena, ali ne smem ni previše sređena, jer ipak to može da isprovocira. Ne smem ni verovatno da nosim pirsing u nosu. I ne smem da budem previše uspešna, jer to baš i ne privlači muškarce. Dakle, ja kao dama sam dosadna i manje sposobna. I 30 godina kasnije ovo ne prestaje. Čak i kada ste na nekoj poziciji kao žena, imate sjajne rezultate, titulu, mnogobrojna dobra, lepa iskustva, vi svakoga dana počinjete od nule. Naprimer, na poslovnom sastanku, prvo što će vam novi kolega reći je gospođica ili gospođa, što u prevodu znači da li ste udati. Sad zamislite malo da je situacija obrnuta. Da ja dođem i kažem, kolega, jeste oženjeni? I ne, to nema nikakve veze sa poslom koji vi obavljate. Nakon 3 godine zajedničkog rada, vaše menadžerske pozicije, mnogobrojnih iskustva i sjajnih rezultata na panelu na kojem govorite, kolega će vas najaviti sa mlada dama. Jer valjda na tom panelu vi treba da govorite ipak malo tiše, da se malo manje ističete i da se malo manje hvalite svojim rezultatima, ali da budete lepi i ljupki, jer kakva je dama ako nije lepa? A ne sjećam se da me iko ikada pitao da li želim da budem dama, jer čim sam rođena kao devojčica, podrazumevalo se da ću odrasti u damu, jer ako niste dama, onda ste šta? Sigurna sam, koji god odgovor me je pao na pamet, da ta reč nije lepa. Dakle, vi imate izbor da budete dame, jer su svi drugi izbori zapravo uvredljivi. I zbog svega ovoga, ja znam da je borba za rodnu ravnopravnost važna. Jer čak i kada ste žena, kao ja, koja smatra da je ravnopravna sa muškarcima, neki stereotipi ostaju i opstaju duboko u nama. A takođe je važno što postoje one žene koje su manje privilegovane. Postoje i devojčice koje tek odrastaju i tek uče kako da se snalaze u ovom svetu. I devojke koje se plaše da budu same u javnom prostoru. I mlade žene koje se svakoga dana bore za poštovanje na radnom mestu. A postoji ta ideja da je borba za rodnu ravnopravnost isključivo ženska borba. I da se razumemo, borba za rodnu ravnopravnost nije isključivo ženska borba, niti je to borba protiv muškaraca. U borbu za rodnu ravnopravnost treba se uključiti muškarci i dečaci, devojčice i žene i svi. Jer samo zajedno možemo doći do promene. A šta je za mene promena? Ne znam da li znate, postoji predstava Devojčice koja govori o odrastanju devojaka i žena na Balkanu. Tu predstavu sam gledala nekoliko puta i svaki put sam plakala. I skoro sve žene u sali su plakale. Muškarci su nas zbunjeno gledali i nije im bilo najjasnije zašto plačemo kada se tu na sceni ne dešava ništa mnogo potresno. To su neke devojčice koje pričaju svoje obične priče iz odrastanja. Prava promena za mene bi bila da sledeći put kada budem gledala predstavu i muškarci plaču zajedno sa nama. I ne samo zato što oni nas razumeju, zato što su promenili percepciju i shvatili šta znači biti muško. I da je u redu da plaču tu u pozorištu dok neke devojke govore svoje obične životne priče. Naprimer, dok govore kako se plaše da noću idu same, jer one se plaše muškaraca. Ako su muškarci i dečaci deo problema, oni moraju biti i deo rešenja. Borba za rodnu ravnopravnost naša je zajednička borba. Ona treba napraviti bolji svet za sve. Kada udarim nogom o pod, ponovno ćete čuti zvuk alarma. I ja bih voljela da taj zvuk bude poziv na buđenje. Krajnje je vreme da se probudimo i da svi zajedno počnemo da radimo na boljoj budućnosti. Jer ta budućnost pripada mladima. Hvala. Nema veze.